Jao, ponekad je tako dosadno u školi da me samo popit spasava. Čak ne znam šta bih radila u školi da nema popita. Slažem se, da nema tih popita, ja ne bih ni išao u školu. Sediš tako u učionici, puckaš popite, slušaš nastavnike, tako je opuštajuće. Da, popit, najbolji izum čovečanstva. Hajde da vidimo ko će ih više popovati za 1 minut, okej? Hajde. Ha, kako ide obrazovni proces? Šta je to popit? U redu je da provučeš telefon, ali popit prave decu glupom. Mislili su to i doneli iz inostranstva, doneli su to ovde. Gospodine Papiru, šta još da radimo na ovim dosadnim časovima? Kako to? Časovi ne mogu biti dosadni. Škola, morate učiti, interesantno je. Dodaj, saperi, sedi, pa shvatili ste. Dakle, daj mi svoje popice, konfiskovat ću ih. Bogdane, Nemam ga. gde ti je popit? I to neće biti ovde do kraja školske godine. Ja kao direktor neću dozvoliti ove igračke u školi. Zabranjeno je. Ti si kažnjen. 3, 2, 1, 0. Vi ste na kanalu Gospođice Nikol i danas je sa mnom Bogdan. Drugari, danas ćemo pokušati da prošvercujemo popit u školu. Zato što smo umorni od ovog direktora koji nam je oduzeo sve popite. Ali nećemo odustati tako lako. Naći ćemo način da prošvercujemo i najzanimljiviju igračku na svetu. Biće teško, ali mi to možemo. Da nas neće možda uhapsiti zbog toga. Bogdane, smiri se. Najviše će nam dati dodatne časove. To je gore od hapšenja. Slušaj, jel ti poznaš nekoga ko je prokrijumčario nešto u školu? Stariji brat u Minsku. On je profesionalac u tome. Ako znate na koga mislim, napišite u komentarima. A kako ćemo to prokrijumčariti u školu? Sedi tu, vratit ću se. Dakle, ustani. Izvini, neću više. A šta se desilo? Šta? Ja sam policija na Ko? YouTube, to mi je prezime. Zašto sediš ovde? Pa zašto? Popitam. Daj mi. Dobro, nisam došao zbog toga. Imamo važnu misiju. Doneti popit u školu. Nikol, da li si to ti? Ko bi drugi mogao biti? Otvori oči. Wow, Da, to sam ja, samo sam se promenila. Imam kostim i za tebe. kakav kostim. Idi se presvuci, vidjet ćeš. Dobro, Bogdane, izađi. Neću. Izađi, moramo ići na čas. Jao, zašto sam ja carica, a ti si stražar? Pa po mom mišljenju, Bogdane, ovo je sudbinski trenutak. A ja mislim da je neko previše drzak. Pa možda. Dakle, vreme je da sakrijemo naše popice. A gde ćemo ih sakriti? Ko je ovde carica? U redu. Ajde. Ja sam direktor, svi me poštuju. Nije uverljivo. Ne, još jedno. Ja sam direktor, svi bi trebalo mene da se plaše. Ko se plaši mene, neće im verovati. Stoj, ko si ti tako obučen? Zdravo čoveče koji silno podsjećaš na ženu. Skloni se sa puta. Šta? Šta? Pusti caricu da ide na bal. Da, Već smo već zakasnili. služe pečenje. Stop, da li uopšte shvataš gde si? Ovde ne možeš lutati, ovo je škola. Nije me briga da li si carica ili vojvoda. A ti si seljak. Nemoj previše raspravljati ti čoveče sa manikirom, ili će da dođu ljudi. Koji ljudi? Pa mi nemamo ljude, a? Ne, ovo je škola. Pa mislio sam da sam stvarno carica. Dobro, gospodine Papiru, to smo mi, Bogdan i Nikol. Tek smo izašli iz glumačke karijere. Mislio sam, ko ste vi? Zašto ste tako grubi prema direktoru? Izvinite, stvarno. Izvinite, možete li nas pustiti? Kasnimo na čas, nismo imali vremena da se presvučemo, pa tako idemo. Dobro, ali ostavite te igračke tamo iza školskih vrata. Ovo je ozbiljna obrazovna ustanova. Uđite. Hajde, Uradili smo to, uspeli smo. škola. Ja. Bogdane, dozvoli mi da pitam, šta radiš? Zamišljam da sam indijanac. Pa razumem, ali zašto to zamišljaš? Skoro sam preuzeo neku igricu u indijancima koji pucaju na kauboje i jedva čekam da se završi škola da dođem kući da je igram. Stop, kauboj.
kauboji. Stop, ko je bio glavni? Kauboj ili indijanac? Pa, mislim kauboj. Kauboj, imam ideju. Šta? Bogdane, ne moraš sve da znaš. Možda bi trebalo da se opustiš. Pa čekaj, rekao sam ti da Indijci nisu najbolji, već da su kauboji, ne razumem stvarno. U tome je stvar, Bogdane. Aha, u redu, pa gde ćemo sakriti popite? Vidiš to lepu pernatu kapu imaš. Tu ćemo ih sakriti. Pa mislim da neće uspeti. Hala, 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 ui. Da, ko ste vi? Ovo je već previše. Videli smo carice, a ko ste vi? Ja sam veliki sub. Pretplati se i lajkuj. Ko? A ja sam mali lajk, nemojte se pretplaćivati. Dobro, šalim se, pretplatite se. A šta ste ovde zaboravili u najboljoj obrazovnoj instituciji? Imamo čas istorije. A pokazat ćemo vam kako su kauboji napadali Indijce. Da, i moj sin je kao indijanac, uvek izbegava časove. A vi? Kao što vidite, ja sam kauboj koji napada indijance. Nikol, stop, stani. Šta? Je li ovo popit? U mom hramu znanja? To je ono što su nam stranci doneli. Ovo nije naše. Ne znamo odakle. Veliki više ne razume srpski. Rekao sam izađite, popici su zabranjeni u mojoj školi. Pisaću vam izostanke. Zašto nije uspelo? Ovaj zli direktor je stigao do naše srži. Kako sada da proklijunčarimo popit? Bogdane, zašto si uvek tako pozitivan? Ponašaš se kao klovan. Ko je klovan? Ja klovan? Nisam ja klovan, ja sam najozbiljniji čovjek na svetu. O, pogledajte kako je ozbiljan. Da. U redu, iskoristit ćemo tvoj klovnovski talenat na najbolji način. Šta, idemo na dečije rođendane? Ne, proklijunčarit ćemo popicu našim novim kostimima. Nisam baš razumeo, ali dobro. Zdravo svima, ja sam dobar klovan Bogdan. A ja sam zla klovnica Nikol. Klovnovi moraju da budu dobri, to im je i svrha. Ali ljudi gledaju zle klovnove na YouTube-u, pa ću biti zli klovn Pennywise. Plašiš li se? Sakrit ćemo popic ovde. Kako će ostati? U redu, gotovo. Sada idemo da prevarimo direktorku. O, klovnovi, ja volim klovnove. Hoćete li pokazati trikove? Ne, mi smo zli klovnovi, prestrašit ćemo decu. Šta? Ne trebaju nam zli klovnovi, naša deca treba da budu mentalno zdrava. Hej, ne slušaj ovu malu. Ona samo nije doručkovala, pa je sada malo ljuta. A mi smo ovdje došli da iznenadimo decu, jer su roditelji to tražili. Ne, sva deca treba da budu kažnjena. Samo ja imam pravo da kažnjavam decu, jer sam direktor. Ne, nećemo ih kažnjavati, samo ćemo se malo zabaviti sa njima. To je vrsta terapije, prvo ih ja zabavim, onda ih ona malo uplaši, pa ih onda ponovo ja opet zabavim i tako. Pa to je veoma čudno. Pa to jeste naš posao, pa možete li nas pustiti unutra? I dobri uđi, a ti mali zli, ostani ovde. Ko ti misliš da si? Ne možeš me ostaviti ovde. Tiho, zbog tebe nećemo prokrijumčariti popite. O, izvini, zaboravila sam. Samo volim da budem zli klovn. Kakav dobar direktor. Sve sam shvatila i ljubazna sam. Pustite nas, molim vas, da se deca zabave. Vi ste najčudniji klovnovi koje sam ikada sreo, ali ja sam vlast i obožavam klovnove. Pa uđite. I bez ikakvih strašila. Naravno. U redu, sigurno. Ajde, izvadi to, izvadi. A kako ću to uraditi? Podigni ga. O, tako. Gotovo. Ali ti si zaista zla? Samo volim da sam zli klovn. Usput, ljudi, ako želite vidjeti video zapise sa zlim klovnovima, napišite u komentarima, snimit ćemo ih za vas. Evo, uzmi to. Popiti. Drugari, dok razmišljamo kako da donesemo popit u školu, želim se obratiti onima koji još nisu pretplaćeni. Kako možete? Kako vam uspeva da se još uvek ne pretplatite na kanal? Možete li samo zamisliti koliko truda ulažemo da biste gledali najbolje i najzanimljivije video zapise? I možete reći hvala samo jednim potezom.
Samo pritisnite crveno dugme jer je to najvažnija stvar u mom životu. Od detinjstva nas uče da zahvalimo ako neko nešto dobro učini za nas i nadam se da vam se sviđaju moji videozapisi jer se jako trudim. Dakle, recite hvala i pretplatite se na kanal jer mi je to vrlo važno, super važno. A oni koji su pretplaćeni, moja draga porodice, gospođica Nikol, mnogo vas volim. U redu, pretplatite se, a ja ću pripremiti novi kostim. Bogdane, Kobasice šta u jedeš? testu. Tvoj ukus za hranu me iznenađuje. Šta još voliš da jedeš? Pa suši od Kineza, od Italijana najviše volim picu, a od Francuza puže. Ne, puže, ne, nikako. Šta su uradili? Teško ih je žvakati. Šta si jeo što je najneobičnije, najzanimljivije? Jednom davno kada sam bio mali debeli dečko, jeo sam meksički tako. To je bila najbolja hrana u mom životu. Kako? Meksički. Meksikanci nose velike šešire. Da, Zamisli koliko popita možemo sakriti tamo. da. Pa zašto sedimo? Arriba, arriba. Arriba, arriba. O, kakvi interesantni ljudi. Odakle ste? Mi smo na razmeni studenata. Želimo da studiramo Ma si ovde. amigo, por favor, klase. O, šta je on rekao? Prevedi. Drago mi je što sam vas upoznala. Pustite nas u učionicu, molim vas. Šta je rekao? Prevedi. O, sjajno. Nikada nisam bio u Meksiku. Bilo bi super da su i direktori išli na razmenu. Compandondo da clando. Šta je rekao? Šta je rekao? Ako si dobar direktor, povešćemo te s nama u Meksiko. O, šta treba uraditi da se to desi? Da li ćete me odvesti u Meksiko? Amigo, pa caro, pa to copadero. Rekao je da samo treba da se pretplatiš i lajkuješ ovaj video odmah. O, sjajno. Sigurno ću se pretplatiti. Nemamo puno vremena, pustite nas u učionicu, molim vas. A, naravno. O, si, Uđite, gracias, uđite. amigo, gracias. O, Meksiko. Nadam se da ću jednog dana biti tamo. To je bila najbolja ideja. Dobili smo popite. I gotovo svaki. O, pogledaj koliko ih imamo. Šta radiš? Šta radiš? Šta radiš? Zašto vičeš? A šta radiš? Slušamo muziku. Cool, a šta slušaš? Zezaš me. Rep. I ja sam reper, hoćeš da čuješ? Ja sam reper i volim da repam i ovo je moja omiljena pesma. Bože, kakva glupost. To nije glupost, to je rep, ti samo ne razumeš. Slušaj, rep je veoma da. popularan. Pa hajde da probamo uloge repera. Zdravo svima društvo, ja sam veliki brat Ja sam mali Nil. i repovat ćemo. Ko nije pretplaćen neće preživeti. Ko nije stavio like, tome se mozak otopio. Sveti Enrique Iglesias. Odakle ste došli? Mi smo sa West Coasta. Da donesemo kulturu ljudima. Je li ovo kultura? U moje vreme. Pozoveš devojku na sastanak, daš joj ružu u celofanu i hodaš celu noć slušajući Sinatrine pesme. To je bilo vreme. Dobro, no. Nije to ta kultura. Kazat ćemo ti kako se radi. Ej, yo, ovo je Miss Nicole. 3 i 2 i 1 i 0. Ovo je naš kanal na YouTube-u. Jeste li pretplaćeni u moj klub? Dobro. Pesme su dobre, na času književnosti dobit ćete 5. Uđite. Jo, Uspeli smo. Šta je tu? Evo, I sve to smo uradili samo zbog ovoga. jao, mogla sam to staviti u džep. Jao, Bogdane, hoću da dođe nova godina. A čekaj, nije još. Samo svaki put kad počinje da bude hladnije, meni se čini da nova godina dolazi ili da je već tu. Želim da dođe ranije. Ma kakav problem, sami ćemo mi to sve uraditi. Kako ćeš to uraditi? Pa ja sam mađioničar. O, dobro. Gledaj. Vau, jesi li pravi Deda Mraz? Pa da, najpraviji Deda Mraz. A gde je brada? Uhvatili su me vukovi u šumi i ošišali je. O, Bogi, ti si pravi komičar. Komičar. Ajde da te pretvorim u gospođu Deda Mraz, donećemo im poklone. U redu. Hajde.
Vau, cool, hajde. Ho, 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 uskoro dolazi nova godina. Mi idemo da podelimo poklone deci. O, kakva je ovo buka? I u ovo vreme. Zašto to? Pa uvek imamo vreme da donesemo radost deci. Čika Vladislave Bumagoviću, nemojte biti tako zli. Pustite nas da damo ove Pa poklone to je i deci. poenta. Mora da ostane tajna. Iznenađenja su dobra, ali moram znati šta unosite u moju školu. Hajde, Ne, daj mi to. ne. Gospođice Snežana, Deda Mraze, otvori. Nema ničega. Mrzim to. Prepoznao sam vas odmah. Šarlatani, izađite odavde. Da vaših nogu nema ovde. Popit. Kako bismo ih prokrijumčarili? Čekaj, šta ti je to u rukama? Popit. Ne, konkretno, šta držiš u ruci? Izgubi se Popit. U obliku čega? Dinosaurusa i... Pa imam najbolju ideju. Pa dinosaurusi su živjeli sa primitivnim ljudima. Prvo, živjeli su u različitim vremenima, ali dobro. Ajde Šta? da ti pokažem nove kostime. Kapokolje. Jao, u kom ste veku zaglavljeni, gospodo? Šokora. Askembalije, sve je veselo i dobro, ali ko ste vi? Šta ovde radite? Malo ko to zna, ali kada sam bio mladi student, učio sam primitivni jezik. Šta? Mislili ste da neću moći da vam odgovorim? Luzeri. Gospodine Paper, iznenadili ste nas. Možemo li ići na čas istorije za koji smo ovo pripremili? Slabi ste. Samo je važno, imate li popice sa sobom? Šta imate unutra? Pa, palica, kost. Kost je moja. Za čas. I to je to, nema više ničega, siguran sam. Da. Da. Dobro, idite. Zamalo da nas je uhvatio, a bili smo tako blizu. To je tačno. Bogdane, šta je smisao života? Ja mislim da ti je naš život kao i popiti. Ti ga vamo pritisneš, on ta, ako ne, onda ne i... Pa šta je smisao? Beskrajno je. Slušaj, ako ti se ne sviđa moja filozofija, smisli slobodno nešto drugo filozofsko. Šta je filozofija? Drevni Grci, filozofi, olimpijski bogovi i... Slušaj Bogdane, ja sam nova generacija, volim TikTok, objasni jednostavnije. U redu, završeno. Dođi vamo, pokazat ću ti, vidjet ćeš. Zašto idemo bez Popita? Vidiš Gde plamen? su oni? Da, To su popiti. Antički pozdrav, mi smo vam grčki mudraci. Sveti Sokrate, šta je ovo? unosimo mudrost I u svet. plamen znanja. Sva vaša mudrost napisana je na ogradi iza škole. Video sam to. Nismo mi. Pa možda sam nešto i napisao ja. Znam. Već sam pozvao vaše roditelje. Jao, morat ću da objasnim to mami. Pustite nas, mi smo najmudriji učenici. Da, slušaj, dečije usne uvek govore istinu. Moramo ići na čas da prosvetlimo sve ostale. Mudraci, ha? Dobro, A testirat kako? ćemo vas. 2 plus 2 puta 2. Lako, 8. Ne slušaj ga, prvo množimo. 6. Dobro, bio si blizu, hajde. Kako smo to uradili, Mi, ja, učim matematiku tupane. Popiti. Tako, daj mi veliki. Da, popit je najveće otkriće. Slažem se, život sa njima je jednostavno bajka. Jesi li rekao bajka? Koje bajke Moja voliš? omiljena bajka je o maloj sireni. Bogdane, jesi li ti lud? Koja je mala sirena? Samo zamišljam da sam sirena, da plivam u moru, tako me talasi nose po cijelom moru. Bogdane, stani, ljudi će isključiti ovaj video. Pa to je dobra bajka, a tvoja koja je omiljena? Pa, Meda Puh. Gde ćeš, stani, a zašto ona uvek beži? Izađi, svinjo. E pa to je bilo grubo. Ajde, Nikol, šta je? od ove maske ne vidim ništa. Ne guraj me ili ću pasti. U redu, još jednu stepenik. Ajde polako, ajde idi gore.
O, ko ste vi? Ja sam svinja i ovo je moj slepi Meda. A mi smo Vini, Pu i prasence. Zašto je on slep? Da li su ga pčele ubole u oči? Ne, nisu mu napravili rupe u glavi i on ne vidi. Hoda i udara u svaki zid. Zašto se oblačiš tako? Naš Kuda domaći idete? zadatak bile su nacionalne bajke, zato smo se mi dobro pripremili. Odličan pokušaj, ali da proverim da li imate popice. Znam vas, pustit ću vas unutra, ali prvo ću pretražiti. Dakle, možda ispod šešira. Dobro, ništa, čisto je. Dakle, sada je na redu medved. Ništa. Dobro, nije tu, čisto je. Proverimo glavu. Znao sam, ne možete unositi popice u školu, rekao sam vam. Izađite odavde i ponesite svoje glave. Ne dolazite ovde s popicima. Kako ste mogli? Besan sam, ne gubite glavu, trebaće vam. Nikol, moramo ozbiljno da porazgovaramo. Kako može s tobom biti ozbiljan razgovor Pa o da, hrani? o tome i želim da razgovaram. Dosta mi je više toga što ti mene uvek zezaš i što si ti uvek glavna, čak i ako sam ja stariji od tebe. Bogdane, možeš biti stariji, ali nisi pametniji. Šta si rekla? U redu, u redu, u redu. Sljedeći put ćemo se maskirati i ti ćeš biti glavni. Stvarno? Obećavam. Ljudi, prepoznajete li me? Ja sam japanski samuraj. Bogdane, hajde. Ne, Bogdane, molim te, izađi. neću nigde ovakav. Bogdane, nemoj me ljutiti, izađi brzo. Ovo je baš sramota. Hteo si imati glavnu ulogu, dala sam ti tu priliku. Ćeš da kažeš da sam ja glavni? Pa, devojke vladaju ovim svetom. Neću ići u školu ovako prokletstvo. Ti hoćeš, tvoja šminka je fantastična. Devojke će je voleti, hajde Kakva saberi šminka, jesi li me videla? se. Arigato, gospodine Paper, došli smo kod vas. Stani! Ko je ova dama? Nikol! Dozvolite da pitam, šta ste zaboravili u našoj Nikol, školi? ili ćeš se pozabaviti time ili ja moram... Ili šta? Šta Ne ćeš znam, uraditi? u problemu sam. Sećam se, moja treća žena bila je Japanka. Pripremala je neverovatan suši. Srećno! Ne, Bogdane. da li si videla to? Jesi li? Šta si uradio? Šta se dešava? Šta je ovo sad? Bogdane, hajde, moraš to učiniti za mene i pukni to. Hajde, saberi se. Ne mogu. Bogdane, stani. Hajde. Volim harizmatične žene. Kuda ideš? Mi pozvani smo u učionicu da predajemo japanski. Pravo Iz Japana, iz... da. Ti si Japanka. I ja sam Japanka. Kakva žena, čudo! Gotovo nikada neću zaboraviti ovu sramotu. Ali smo prošvercovali popit. Evo ti, uzmi svoj popit. Tri, 2, 1, 0. Vi ste na kanalu gospođice Nikol. Hvala što ste gledali video do kraja. Obavezno ostavite like, a ja sam otišla.